Zdravo, dobrodošli na kanal Mikine kuhinje. Danas za vas spremam mladenčiće. Za početak stavljamo suvi kvasac, šećer, brašno i malo mlake vode da kvasac reaguje. Sve ćemo ovo da koliko toliko sjedinimo, da se koliko toliko grudvice brašna razbiju i sve ćemo to da pokrijemo sada stretch folijom i ostavljamo 10 minuta na sobnoj temperaturi da kvasac reaguje. Znaćete da se aktivirao onda kada vidite da je zapenio. Kvasac je spreman. Dodajemo ga sada u veći sud gdje ćemo da dodamo i ostale sastojke za mešanje testa. Dodajemo koricu jednog limuna, šećer, mlaku kiselu vodu, sok jednog limuna, ulje, malo cimeta, malo arome vanile i oko 2/3 potrebnog brašna. 600 g brašna ide ukupno u testo, a oko 50 g nam je potrebno za posipanje. Vidjet ćete svakako na samom kraju videa možete pronaći sve potrebne sastojke za pripremu mladenčića. Ovo ćemo sada blago samo da sjedinimo, a potom dodajemo i ostatak brašna i so, zato što ne smemo da spojimo so i aktivni kvasac direktno jer može uticati kasnije na mekoću kolačića. Sada testo mesimo oko 5-6 minuta dok ne dobijemo glatko meko testo. Možete naravno i rukama mesiti, ja imam mogućnost da mesim u mikseru pa se neću mučiti. I sada ćemo testo da prebacimo na pobrašnjenu podlogu. Pre toga ću samo da nauljim sud u kome će testo rasti, pa ćemo ga odložiti sa strane. I dakle sada na pobrašnjenu podlogu stavljamo testo i samo ću premesiti koliko da mi se formira lopta. Ukoliko ste ručno mesili, prosto ovaj korak ste već odradili. Kao što možete vidjeti, testo je zaista mekano i neće se lepiti nakon što ga budem premesila. Bitno je da se ovako kada bocnete prstom da vam se testo vraća, znači da je spremno. Stavljamo u nauljen sud, prekrivamo providnom folijom, pokrivamo krpom ili keceljom i ostavljamo 30 minuta da naraste. Nakon 30 minuta testo prebacujemo na pobrašnjenu podlogu i samo ćemo da ga kratko mesimo koliko da nam se formira loptica. Znači nikakvo dodatno mešanje nije potrebno. Namerno naglašavam šta se koliko radi, koliko traje, zato što i sama znam kada sam počinjala da mesim testa, pa i dan danas nisam uopšte stručna što se testa tiče, zato se strogo držim recepata koji su provereni i zato i vama tako prenosim, zato što znam da neko ko ne mesi često, ovo su mu zaista bitne smjernice. Sada ćemo klagijom razvući testo na debljinu otprilike 1 cm i rakijskom čašom sečemo kolačiće. Na svaka 3-4 kolačića topnem čašicu u brašno, a zatim sečem. Na taj način se testo neće lepiti za čašicu, a ni za ovo testo okolo. Možete naravno izabrati i veću neku modlu, čašu, čime god želite da sečete, ali meni su ovako bili presimpatični da bukvalno budu veličine jednog zalogaja. Ono što po tradiciji jedino što je bitno jeste da ih ima makar 40.
Ovdje ih svakako ima mnogo više, zato što ono testo koje je ostalo svakako nećemo da bacimo, nego ćemo sada kratko i njega provući kroz ruke, rastanjiti i formirati nove kolačiće. Ovako popakovane kolače ćemo sada da prekrijemo stretch folijom, samo pazite da vam ne dodiruje kolače. I ostavljamo 20 minuta da još malo nadođu. Kako ovo vreme prolazi, već možete da uključujete rernu da vam se greje na 180 stepeni. Jer ćemo nakon 20 minuta odmaranja kolačića samo kratko da ih izbockamo. Ja sam izabrala ovu kartonsku cevčicu, možete ražnjićem, možete čime god hoćete. Pošto su meni mali, ja ću samo ovako po jednom po sredini. Ako su vam veći, možete i po 3-4 uboda. I ovo sada ubacujemo da se peče na 180 stepeni 20 minuta. Ukoliko su vam kolačići veći, pecite ih malo duže, ali vidjet ćete već kad ovako lepo porumene, oni su gotovi. Ostavljamo ih malo da se prohlade, da budu mlaki i tako mlake ćemo ih sada premazivati medom. Zaista su mekani i takvi će i ostati. Dakle, premazujemo ih medom i topnemo, ja sam topkala u lešnike, možete i u orahe i ne morate ni u što ukoliko ne želite, naravno. Pogledajte samo kako su mali i slatki. Prijetno!